Teodora, ja sam pričala, ja sam malo pre krenula da objasnim situaciju, ona je rekla ne. Teodora, ja sam dan pre toga pričali u krevetu i nebitno skratim priču, pričali smo nešto i to je bio kraj. Mi sutra ceo dan nismo uopšte bili zajedno, nismo bili ni na žurci zajedno, meni je iznerviran njen jedan postupak, odnosno ponašanje u jednom periodu tokom žurke. Ja vrlo dobro znam i kad popijem šta radim i Ana je malo pre rekla da... Ana je malo pre rekla da kad sam to rekao da sam se sprdao, odnosno nisam ja došao i to je da kažem sad da sam sprdao, nego jednostavno mi posle toga nismo imali nikakav kontakt. Ona je tu bila, posle toga smo Teodora i ja raspravili to šta smo imali, ona je došla i rekla, ona je znala šta ja radim i došla i rekla nemoj to da radiš. I ja sam tad poljubio Teodoru i to je bilo to. Ja znam, ja sam tako imao probleme. Ja nisam znao da je prošlo 24 časa, ja sam da samo posle 24 časa velika ljubav sme da se napadne druga. Ja mislim da prošlo sam 10 časa. Ja nju nisam napao, niti sam je, ja da sam Anu hteo da napadnem, to bi bilo kao što je pre bilo, ja bih ne znam, krenuo, ne znam. Malo falo da se smuo kađelo, nemoj se dva. Ne, ja sam mu rekla da se ne zemljava i da se ne malo falo da se znači ti si slabo drago. Ja te mnogo volim, nemoj da sad kod njima se zagašavao. Svaka tvoja kriza s njom njoj si prišao. I ti sad nemoj se kopat, ljubi se samo se kopat. Nije svaka kriza, to je bilo dva puta. Onda kad niste bili zajedno. Nešto kopa sebe, kopa i ti. Ne, izlazili cijelo vese, ljuzio. Rada za Teodoru, pustite da spot. Nije. Kogod vas složila, Ana, ja odavno, ja nijednu devojku nisam imao koja ima velike grudi, niti veliku zadnicu. Znači, ja jednostavno... Pa ima, pa je. Pa nije, ali to nije moj tip devojke s kojom bih ja... Želeo nešto? Pa nije, brate, šta recimo da se... A ljubite, brate. Tako da, Ana i ja smo pričali o tome, Teodora i ja smo raspravili za to. To što se desilo u sredu, zna i Teodora ko došli i rekla nemoj raditi to, kraj priče. I Ana sama zna i rekla je, Ana se nasmijala i rekla skloni se i to je bilo to. Niti sam krenuo da je poljubim, niti sam krenuo da je uhvatim, niti sam bilo šta. Znači, eto, to je bio revolt i bez, zbog neke moje stvari što sam ja kod Teodore video i to je to, kao što je bilo i onda kad se sve ono izdešava. To na neki način kao osveta i šta? Da.